Beograd nije siguran grad, to je činjenica koju svi znamo. Nije siguran jer se verbalna agresija emituje sa vrha države i zatim prenosi na naše ulice. Nije siguran jer se nasilnici promovišu umesto da se sankcionišu, i to na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Nije siguran jer nemamo jasan plan kako da sprečimo vršnjačko nasilje koje je u ekspanziji, a ministar prosvete sa tim zbija šale. Nije siguran jer se žrtvama nasilja ne pomaže, već se guraju na društvenu marginu. Nije siguran jer fantomi ne ruše samo zgrade u Savamaloj, već urušavaju čitav beogradski sistem vrednosti koji je zasnovan na toleranciji i ljubavi. Zato svi vi fantomi i drugi koji se krijete ispod drugih maski, vreme je da se te maske skinu. Vreme je da se pogledamo u oči. Vidjet ćete da je više nas koji volimo i gradimo i nego vas koji mrzite i rušite. Vreme je za naše vreme. Šta radite, bre? 6 i tačka.